120 sekundi televizije Banat. Povodom jubileja uspešnog partnerstva kompanija Hemofarm Roš zdravstvenog sistema Srbije, vršačku farmaceutsku kompaniju koja posluje u okviru štada grupe, 29. marta posjetit predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnobić i ministarka zdravlja u Vladi Republike Srbije profesorka doktorka Danica Grujičić sa saradnicima, kao i Anke Konrad, ambasadorka Nemačke u Srbiji. Domaćin će biti generalni direktor kompanije Hemofarm, Ronald Zellinger. U školskom centru Nikola Tesla održan je Galaksija kup 2023. takmičenje srednjih elektrotehničkih škola u realizaciji mikrokontrolerskih i mikroračunarskih sistema. Prezentovan je 21 učenički rada, prvo mesto osvojila ekipa iz Kragujevca sa svojim Delta robotom. Događaju su prisustvovali i gosti iz Slovenije, kao i gosti iz Rumunije sa Univerziteta Temišvara i Rešica, čime je ovaj događaj dobio međunarodni karakter. Služba vodovoda i kanalizacije Društveno preduzeće Belocrkvska jezera je na crpnoj stanici straža regionalnog vodovoda Vršac Bela Crkva na jednom od osam bunara postavila nove prohromske kolone i novu bunarsku potapajuću pumpu. Sada u svih osam bunara koliko ih ima na crpnoj stanici straža postavljene prohromske kolone i potapajuće pumpe u cilju stabilnog sndevanja vodom. U narodnom pozorištu Sterija danas 27. marta na svetski dan pozorišta u 20 sati je predstava Hollywoodski san. U galeriji Doma vojske u sradnji kulturnog centra Vršac i Urban Kulta iz Vršca otvorena je samostalna izložba umetničkih fotografija Jedina moje, novosavske umetnice Marije Erdelje. Izložba će moći da se pogleda do 4. aprila svakog radnog dana pre podne od 9 do 13 sati i po podne od 17 do 19 sati. Vreme u Vršcu i okolini danas praćeno kišom i oblacima, najviša dnevna temperatura do 12 stepeni. 120 sekundi, Televizija Banat informativni program realizuje s podršku Grada Vršca, Opštine Plandište, Opštine Bela Crkva i Opštine Alibunar.